Hajdanovac. To je bilo turističko mesto, odmaralište ovde za decu. Bronhijalna astma. Deca koja su imali bronhijalnu astmu, tu su se lečile ovde. Svi su slali bolnice, tu da se leče, tu je bila služba, kancelarije, imali kujne, radile. Kupatila sve. Tu su lečili decu. To je bilo bronhijalna astma, se lečila kao rukom, što govorili stari ljudi. Tu su se vršile predvojničke obuke, ove Hajdanovac koje su imale tu zgrade, tu su bile odmarališta, Deca škole dolazili su na nedelju dana tu da se na rekreaciju učili tu. Škola u prirodi bilo. Znači, kuhinja, spavanje, sve. Tu je neka nadmorska visina, 600, ne znam, sad ne mogu baš da se setim koliko metara, koja tu leči ovde, ljudi svi se osjećaju zdravo, veselo. Leči vid i ovo zdravlja, lekovita glavobolju, lekovita voda, to je napravljeno 1908. godine. Urani Trgovac, Živković iz Niša je napravio tu česmu, leči sve moguće, lekovita voda. A je to 900. Dolazi narod iz raznih krajeva, nosi tu pomažu deci, ljudima sve živo. To ti je manastir najstariji ovde u okrugu. Iz tursko vreme. Jeste ovde prvi put? Da, mi smo ovde prvi put. Ali vidim da ste poneli hranu, lepo ručkate u prirodi. Hrana u prirodi, priroda je fantastično lepa. A to je manastir Sveti Đorđe. Taj manastir je dobio po nekom Turcinu koji je tu bio. Ajdan čuvao neke ovce i on je po tem Ajdana dobio manastir Hajdanovac. A bilo je tu isto još neki Grk ili Turcin odavde na 1,5 kilometra čuvao neke ovce i koze, i kad je bila velika zima nije mogao on to da održi, nije imao hranu, su počeli da izumiru te koze i ovce, on je to pustio i izvršio se mu ubistvo. I tada tu grčki torovi se zove odavde na 1,5 kilometra odavde, a ovaj manastir putem Turcinu, Ajdanu, dobio Hajdanovac. Tu je bio manastir koji je napravio Vasilije Kaluđer. Bila jedna zgradica mala ispod ovog Letnikovca ovde, sa 3 odelenja koja je bila naslonjena dole, pa je taj posle napravio prvi deo manastira ove konaka ovde. On je bio i pravio tišljeraje, radio sve živo. Međutim, posle kad je on spojio, došao je otac Lukijan. 24 godine ovde što je bio. On je izgradio, to je ovde bilo i trnje. On je tu čuvao i koze, i ovce, i svinje. I kad sam ja njega pitao zašto baca on kukuruz, pšenicu u to žbunje, kaže tu gde baciš kukuruz, pšenicu, kaže tu svinje riju i oni korovi vade, a koze obrste i to naprave. On je zidao ovi delovi ovde, sve ove zidove, to ćete vi da snimite, ispleo ovu mrežu, ručno kupio sam, pitao je tu neki putari koji su radili kako se plete i dole je sam pleto, u Smederevo je išao, kupovao žicu, on je plaćao i on je to sve pleo ovde, što vidite, 2000 i nešto metara je on ispleo ovde i napravio je zvonaru je pomerio odavde, napravio novi konak sastavio sa ovim. Gore gde je ovo, sad je ova sala gde se narod očekuje, ova lepota. Krov je na manastiru, to je bio od crepa, sve sklonio, prokišnjavalo, pa je napravio do zidovi sa olovom. Ovaj ovde gde mi sedimo, ovo gde je pesma, ova lekovita voda, tu je bilo jedna barica i tu neko kamentić, on je to sve uradio, ribnjak, ovo sve uradio. To je čovek koji ne može da zaboravi narod njega i svi ga očekuju ovde i žele, vole, ali njega više nema, ali on će da bude večito živ za ovaj kraj. Sad su došli ovi mlađi, on se upokojio,
oni nastavljaju. Hvalite Gospoda, hvalite ga ljudi, hvalite neuki, hvalite premudri, aliluja. Hvalite ga deco i vi roditelji, hvalite angeli i svi svetitelji, aliluja. On okiti zemlju cvećem šarenijem, hvalite Gospoda pesmama novijem, aliluja. On oblači zemlju zimi snegom belim, hvalite Gospoda životom sve celim, aliluja. Prolećem je rosi, kišom blagotvornom, hvalite Gospoda pesmom neumornom, aliluja. On je letom greje i gromom je čisti, hvalite Gospoda, on je uvek isti, aliluja. U jesen je kiti zrelim plodovima, hvalite Gospoda rečju i delima, aliluja. On na zemlju siđe da zemlju isceli, hvalite Gospoda golubovi beli, aliluja. On porugu primi i na krstu strada, hvalite Gospoda, u njega je nada, aliluja. Smrt okusi ljutu i svu smrtnu žalost, hvalite Gospoda, u njemu je radost, aliluja. I zemlja ga znade za 3 dana mrtva, hvalite Gospoda, on je za nas žrtva, aliluja. Al ne struli Gospod, novu stade moćno, hvalite Gospoda, pojte danonoćno, aliluja. Ljudima se mnogim Gospod javi potom, hvalite Gospoda uzvišenom notom, aliluja. I opet će doći Gospod preumilni, hvalite Gospoda svi u veri silni, aliluja. Doći će da sudi grešnim i pravednim, hvalite Gospoda sa dušama čednim, aliluja. Neće biti kraja njegovome slavlju, hvalite Gospoda s plamenom ljubavi.